Pošteni gledaci, evo odmah vam kažemo imamo dobre vesti, a to je da ćete vi dobiti nagradu danas. Onaj ko se prvi javi, vidite broj telefona na ekranu i tačno govori na anketno pitanje fabrika stoče hrane 100%. To je nova ambalaža, to su nova pakovanja, veoma je važno što sta pakovanja. Inače, pogotovo kod ovih mm, premium smeša koje su pred starteri i starteri gde sadrži dodatne arome, preobiotike, prebiotike, enzime, vitamine, specijalne aminokiseline, dakle bitan je oblik. E pa ne zaboravite da je važno i to što je u na ambalaža. Ja mislim prva fabrika koja je tu radila u Srbiji da je dodala još dodatni sloj plastike koji sprečava isparavanja nekih aroma koje se dodaju interesantnih stvari. Ali pustite sada rome to je sve da se poveća konzumacija, ima to svoje zašto. Ono što je još važnije, to su ti prebiotici, probiotici, pomoć na lekovite sredstva, znači ne lekovi, nego pomoć na lekovite sredstva koje se dodaju, koje preveniraju pojavu salmoneloze, kokcidioze, recimo onda kod edemske bolesti kod prasadi, isto veoma velikog problema, nekih respiratornih infekcija u teladi, tako što je imunitet. Što se tiče svih bolesti diareja, ovi ove superi i ovi koncentrati utiču na mikrofloru digestivnog trakta, to je između ostalog jedna od aktivnosti, a utiču i na imunitet upravo kroz pojačanje te mikroflore. Dugo je to priča kako se to radi, ali bitno je da radi. I bitno je da vi možete da dobijete ovo na poklon, ako prvi tačno na ovaj broj telefona koji vidite na ekranu odgovorite na anketno pitanje. Anketno pitanje glasi da navedete makar jednu bolest teladi, prasadi, jagnjadi, što ga želite, jagnjadi duše nismo ni spomenuli sada, ali ima i za njih šta i kako, od listerioze pa nadalje i oni mogu da od raznih kolibaciloza obole. Dakle, navedite makar jednu bolest, pa da vidimo šta će tu biti, odnosno vi dobijate, ako ste se prvi javili, dobijate bilo koji proizvod koji vidite na ekranu na vašu kućnu adresu. Za brži rast biljaka, za vas.